Ukoliko ovu konzervu ne možete da nađete u prodaji, imam rešenje za vas. Treba će vam jedna konzerva belog monstera i neke jagode zamrznute. Bože me sačuvaj. Neće ići baš kao što sam zamislio, zar ne? Ako sam ja nesposoban zapravo za ove alate. Evo, slupao sam celu konzervu monstera, pa će sad valjda lakše da ova stara sečiva da rendaju kroz ovo. 2000 years later. Brate mi. A realno sam mogao da uzmem Somersby od jagode bez alkohola i to bi bilo taman dobro. Ovako sam napravio smoothie koji mogu da pretvorim u rumenko Monster Energy ukus. Sve u svemu premašilo je čašu od liter iz Ikea, pa sam morao prespravim u neku staru šolju. Ovo je bombon, ovo je pravi smoothie i mnogo dobar trip. I sad, inspirisan sam bio nekim koktelima sa Instagrama, ali to su neke advanced varijante sa mangom, nekim tropskim voćem. To ćemo neki drugi put ako budete ovaj video izgurali malo gore. A ako nemate beli monster, sad ćete u nekoj sledećih epizoda.